Pripremila sam kilogram svinjskog mesa od vrata i sada ću vam pokazati kako da ga sačuvate bez struje i frižidera. Meso sam isekla na šnicle i sada ću ga usoliti. I sada ću na isti način usoliti svo meso. Naši stari su nas uvek učili da treba imati u kući 2 do 3 kg soli i u dobru i u zlu. Meso sam usolila i sada će mi trebati ova priručna plinska boca. Za vreme rata u mojoj zemlji ova plinska boca nam je pomogla. Na njoj možete podgrejati, ispeći i skuvati. Ja sam na njoj kuvala i pasulj. Sada uvek u kući imam i 3 do 4 ova uloška sa gasom. Zlu ne trebalo. Sada će mi trebati šibica i upalit ćemo vatru. Na vatru stavljam tiganj. Stavit ću pola kašike masti i sačekati da se istopi. Mast je istopila i sada ćemo ispržiti meso. Budite pažljivi kada ovo radite, nikad ne ostavljajte vatru bez nadzora. Sada meso okrećem na drugu stranu, nastavljam da pršim i tako ću ispržiti svo meso. Meso je isprženo i tako ćemo ispržiti svo ostalo. Ispržila sam meso i sada će mi trebati i tegle. Ja koristim ove tegle sa širim otvorom, a možete koristiti i one obične. I sada ću meso ređati u tegle. I tako ću napuniti i drugu teglu. Masnoću gde smo pekli meso sipat ću u teglu. Sada ću u šerpu staviti pola kilograma masti. I sada ću otopiti mast. Mast se istopila i sada ću je sipati u tegle. Punimo tegle sa mašću da mast prekrije meso. Tegle sam napunila sa mašću i sada ću prebrisati vrhove tegli da lepo poklopac nalegne. I na kraju zatvaramo tegle. Uradit ćemo sada pasterizaciju, treba mi šerpa i na dno ću staviti krpu i unutra staviti tegle. U šerpu ću sipati vruću vodu i šerpu stavim na gorionik i sačekat ću da voda proključa. Kada proključa, pustit ću da se pasterizuje 20 minuta. I nakon 20 minuta pasterizacija je gotova. Izvadit ću tegle iz šerpe.
i tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pre upotrebe otopite mast koju možete da iskoristite za krompir ili za neko drugo jelo i onda uzmete i uživate u ovom predivnom mesu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Kupila sam 30 komada jaja od seljaka. Jako je bitno da nisu jaja iz prodavnice, trebaju nam neoprana jaja. Ako je neko od jaja baš ovako uprljano, očistite ga sa četkicom. Znači baš ovako ako su uprljana, lepo ih očistite, jako je bitno da ih ne perete. I nikako za ovaj recept ne treba da uzimate kupovna jaja. Ništa nije strašno ako ima i malo nečistoće na njima. I sad idemo dalje po receptu. Pripremila sam teglu i sada ću u teglu spuštati jaja. To radite veoma pažljivo. Nagnete ovako teglu i spustimo jaje. I tako ćemo svako sledeće jaje i koliko može da stane. Napunila sam teglu sa jajima i sad ćemo pripremiti preliv. Ja ovde imam gašeni kreč. Ako ne možete ovako da ga nađete, možete naći i gašeni kreč u prahu. 2 supene kašike razmutit ću u 700 ml vode. Naši stari su premazivali zidove kuća sa gašenim krečom, jer gašeni kreč dezinfikuje prostorije i ne dozvoljava bakterijama i gljivicama da se razvijaju. Gašeni kreč se takođe koristi i u voćarstvu, premazuju se stabla drveća da se zaštite od raznih bolesti. Gašeni kreč koristi se i u prehrambenoj industriji. Razmutila sam gašeni kreč i sada ću preliti preko jaja. Inače, gašeni kreč napravit će zaštitni film oko ljuske jaja i zaštititi od bakterija i tako očuvati celo jaje. Teglu sada zatvaram i čuvamo na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ovako pripremljena jaja mogu trajati i do... I kada se kreč slegne, ovako će izgledati tegla. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovde imam 1,5 kg svinjske plećke i prvo što ću raditi, iseći ću na manje komade. Evo ovako ove veličine. Ovako isečeno meso prebacit ću u činiju. Meso ostavljam na stranu i seći ću 3 glavice crnog luka. I crni luk ću iseći na rebarca. Iseckan luk prebacujem u činjenicu. Luk je iseckan i sad ću iseckati 2 šargarepe.
Šargarepe ću istiskati na kolutove. Prebacit ću i šargarepu u činjenicu i nastavljamo dalje po receptu. Sad ću začiniti meso, prvo ću dodati 2 kašičice soli. Dodat ću bibera, pola kašičice, njega dodajete po ukusu. Dodat ću kašičicu suvog začina. Beli luk u granulama, 1 kašičicu. I crvene slatke mlevene paprike, 1 kašičicu. I sad ću meso i začine promešati i sjediniti. Ovdje sam pripremila i tegle koje sam prethodno sterilizovala u reri na 100 stepeni 30 minuta i sada meso punim u tegle. Jedan red ređemo dole po dnu. Tako radimo i sa sljedećim. Sljedeće što ređam je seckani luk. Njega stavite ovako preko mesa. Vidite koliko je meni ostalo luka, malo su veće glavice. Vi stavite po ukusu koliko vi želite, ali nemojte preterivati. Onda opet idemo red mesa. Malo pritisnite. I tako poređamo u sve tegle. Sad od povrća ja ovdje dodat ću grašak. Isto poređete odozgo preko mesa. Njega stavite isto po želji koliko volite. Poređala sam grašak i sada odozgo stavljam kolutove šargarepe. Vi možete ovo ređati kako god vi volite, naizmenično. I na kraju zatvaramo tegle, punimo sa mesom. Imam i 3 čena belog luka koje ću staviti u teglu. Samo ovako ugurate sa strane. U svaku teglu dodajem i po kašičicu sirćeta 9%. Pre zatvaranja obrisat ću vrh tegle da može poklopac da nalegne lepo. I na kraju ih zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Čvrsto stegnite svaki poklopac. U veću šerpu na dno ću staviti krpu i poređati tegle. Nalit ću sa vodom do visine poklopca. Ovako šerpu stavim na šporet, poklopit ću je i kuvati 3 sata na nižoj temperaturi. Evo 3 sata je prošlo i sad ću izvaditi tegle iz šerpe. I ovako izvađene tegle ostavit ću sada da se postepeno ohlade i nakon toga ih nosim na tamno i hladno mesto i mogu da stoje tako do godinu dana. Ja ću ostaviti da se ohlade, prekrit ću sa peškirom pa ćemo kasnije otvoriti da vidimo kako to izgleda. I sad ću otvoriti jednu teglu da vidimo kako se sve to lepo skuvalo. I evo ja ću sad ovo izvaditi. Tegla je još malo vruća. Ja sam htjela da vam pokažem da vidite kako ovo izgleda. Pa ćemo sad sve ovo lepo izručiti u tanjir. Evo pogledajte kako se sve lepo raskuvalo.
i imate ceo obrok na stolu. Možete poslužiti uz vašu omiljenu salatu i uživati. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!